strašne stvari. Zdravo, živo, ovo je novo izdanje emisije Male stvari. Ovoga puta u proširenom sastavu imamo i publiku, pored interesantne teme i interesantnih gostiju, a želim svima vama koji nas danas gledate u premijernom izdanju da čestitam Uskrs, srećan Uskrs, Hristos Voskrese, a srećan vam i ovaj dan, ma koji da jeste, u kome nas gledate, jer verujem da će ova tema da se tiče svih vas, bilo da ste dete ili roditelj, baka, deka, supruga ili tetka. Zato što smo rešili da se bavimo temom uloge oca i zbog čega je figura oca toliko važna, a možda ni sami očevi nisu svesni šta im je tačno činiti, a možda ni mi nismo svesni šta je to što smo dobili ili nismo dobili u tom važnom odnosu između deteta i oca. Zbog toga, dobar dan, želim evo da krenem od doktora Zorana Milivojevića, psihoterapeuta. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Advokata i profesorke krivičnog prava i dugogodišnje sudije Gordane Božilović, doktor Gordane Božilović. Gordana, dobrodošla. I našeg poznatog glumca i čoveka koji se zalaže za kulturu govora i za još mnogo toga, Milana Bosiljčića. Milane, dobrodošao. Inače, Milan je i menadžer jedne destilerije, tako da je jedna višestrana ličnost. Multipraktik. Jesi bivši bankar, ako je tačno... I to ima. Mada nisam završio bankarstvo, pošto stalno pričaju kao da sam završio bankarstvo, ali jesam radio u Ministarstvu financija 3 godine, tako da imam i tekako. Radio sam u SDK, tačnije, prvenstveno, a onda posao u Ministarstvu financija. Dobro, bio si državni službenik. Bio sam i državni službenik, tačno. E, dobro, ja sam sigurna da će i publika imati što što da vas pita, ali evo ja bih, Milan još uvek nije roditelj, Zoran i Gordana jesu, kao i ja, pa bih pošla od Zorana da ga pitam šta je to dobar otac? Šta bi to trebalo u današnje vreme, u vremenima u kojima živimo? Šta bi se moglo očekivati? Danas je postalo to komplikovano, jer pre možda 50 godina su bile jasno definisane društvene uloge, znači šta je žensko, šta je muško, pa onda iz toga izvedene uloge, kao što je, ne znam, šta je muž, šta je supruga, pa šta je otac, šta je majka, i tada su neki način bile podeljene uloge. Znači, tata ide u spoljašnji svet, bori se, donosi, ne znam, platu, novac, mama se bavi kućom, bavi se decom i tako dalje. Međutim, kako su se raspale te tradicionalne uloge, danas imamo svašta. Znači, nekada ili veoma često u praksi imamo da je mama koja je ostala nakon razvoda sama sa detetom ili decom, da je ona u stvari i mama i tata, znači radi, a da je otac koji se pojavljuje svaki drugi vikend da bi se družio i zabavljao sa decom, znači kao recimo njihov neki drugar, a ne otac. To svakako nije dobra stvar. Tako da dobar otac je neko ko učestvuje u razvoju deteta i koji na neki način, naročito ako su muška deca, nudi sebe kao model, kao uzor. To je jako važno. Da. Znači, uzor u tome kako živi, kako se ponaša, kako se odnosi prema ukućanima, kako se odnosi prema poslu, prema svojim roditeljima i tako dalje. Kakav je u izražavanju emocija, kakav je u konfliktima. Znači, deca gledaju, upijaju i tako dalje. S tim što, recimo, kako nastaje ono što kažemo identitet, znači ko sam ja. A drugi mi kažu kako me vide, tako pa ja to malo usvojam. Pa ja sam gledam druge, gledam sebe, zaključujem. Ali treći način koji je jako važan, to je identifikacija. Recimo, to je roditelj kao uzor. Znači, poistovećivanje. Jeste, to uzor, zor, zir, zur, znači gledati. Znači, gledam u nekoga, ali gledam sa poštovanjem.
I, recimo, malo dete se divi svom tati i želi jednog dana da bude kao tati. Da. Evo, imamo jednog momka koji se verovatno divio svom tati, koji je takođe bio glumac. Izvini, Gordana, što sam prešla odmah na Milana, zato što je takav kontekst. Tvoj otac se takođe zvao Milan Bosiljčić. Jeste, ja sam dobio ime po njemu. Jeste, Beli. Dakle, Milan Bosiljčić Beli, koji je bio i čuveni i glumac. Igro je više poznat u svetu. Pre neki dan je baš iskočio mi jedan onako objava gde u stvari uspešni ljudi i glumci koji nisu bili prepoznati ovde, nisu radili, a u svetu su i tekako bili poznati. I jedno od tih slika, jedan prilog je baš bio njemu, ali ono što jeste u tom smislu njegova uloga kao oca, ali šta je kod mene specifično, mene je otac dobio u 51. godini, sestru u 57. Kasno je dobio decu i potpuno drugačiji pristup imao, ali on i često nije bio tu. Tako da je i aktivno svojim prisustvom, kad je bio tu, uticao na mene, a i kad nije bio tu. Zato što je kao takav bio kao uzoran, neko ko je bio uspešan u svome. Nije on mene učio u smislu, ovo trebaš da uradiš ovako ili ne. Nego svojim primjerima, kao što ste rekli, je ja sam upijao tome. Kako se treba ponašati u životu. I onda kad uzmete malo, iako se na neki način, ono što kažete, tradicija se izgubila, ako se vaspitavate po nekim tradicionalnim metodama i onim tradicionalnim vrednostima, onda i tekako zapitate se ko ste. Evo ja ono što mogu sad da vidim, ne samo u odnosu na oca, gledam recimo, zahvaljujući ovo što ste pomenuli, destilerije, to malo sam počeo da istražujem istoriju svoje porodice. Znam da su hiljadu... Pošto je porodični posao. Tako je, porodični posao. I sad znam recimo da ta destilerija nastala 1820. Da su moji čukunde da to pokrenuo. I onda sam krenuo i onda sam shvatio da svi moji preci su i tekako bili uspešni ljudi u svojim poslovima. Iako su bili poljoprivreda. Čak i jedan moj pradeda je bio narodni poslanik u Kraljevini Srbiji i moj da je bio predsednik Rasinskog. I onda jednostavno, evo i dok pričam, ja imam nekako iznutra taj podsticaj da sam nekako onako poletnost u svemu tome. Ali vrlo je... Evo, ja se ježim dok te slušam. Da, ali vrlo je ta važna, hvala, vrlo je važna ta stvar da se malo vratimo i tradiciji. Svi nekako imamo osjećaj kao da danas smo nastali. Sve danas počinje. Počinje danas. Pogotovo, eto, ja često se vodim time, ako sad recimo 1800 je došla moja porodica na to mesto gde danas kućamo i gde se pravi onaj zamak, gde su te šljive, pa čekajte, Amerika nije tada otkrivena još. Ko su onda bilo ko drugi da utiče, pitam sad uopšteno na nas. A kamo li onda kad saznate o sebi, ko je vaš otac, šta je on bio, negde onda sebe zapitam, bar iz moje vizure, ko sam ja da to narušim. Mogu samo da nadogradim, pogotovo, ajde se razumemo, danas je tendencijom savremenih tehnologija, sve se promenilo. Ali i to je uzelo ozbiljno jedan primat da danas... Dete, kada se uči, kada uzima za uzor, više ne uzima svoje roditelje, nego traži uzore preko nekih TikTokova ili nekih drugih ovih, da kažem, društvenih medija. Pretpostavljam, naročito ukoliko nije imao, evo i ovo je zgodno za aplauz, pretpostavljam, naročito ako nije imao dobar uzor u kući, nego je hteo da traži nešto drugo. Još jedno pitanje za tebe, pa ćemo posle nastaviti. Da li misliš da bi tvoji preci bili ponosni na tebe koji si danas? Ja mislim da da, ali trudim se da negde, ja verujem da ta nešto, sinergija neka postoji, sigurno da je negde, i to i meni daje taj neki elan. Ako to uzmem za kao neki primer. Negde imam osjećaj kao kad radim to da nekako osjećam i njihovo zadovoljstvo u sebi. Kao da neku, ja nekako verujem u tu neku energiju čoveka i to, ali komunikacija sa energijom. I kad vidite sami da se komunicirate s nekim, imate priliku da komunicirate s prijateljima. Gordana, dobro je kada je neko iz domaćinske kuće, jer to mu onda daje, pretpostavljam, jednu vrstu utemeljenja, to će Zoran još da pojasni, ali me interesuje iz tvoje dugogodišnje prakse sudije i advokata, kako izgleda stvaran život u društvu u kome ima jako mnogo razvoda i u kome, čini mi se, je malo koji razvod ispao srećan i u kome jako mnogo očeva, ovde nam je tema uloga oca, zapravo na pravi način nastavlja da brine o svojoj deci. Što se tiče te teme, možemo je posmatrati prije svega sa tog jednog građanskog nivoa, znači porodičnog, u smislu zakona o braku i porodici, sa druge strane sa tog krivičnog nivoa.
Što se tiče razvoda, mogu vam reći, ja uglavnom radim u životu krivicu i radila sam uz to razvode, pogotovo za prijatelje kad me neko tako zamoli i slično. Pošto sam bila sudija krivičar i najviše imam iskustva u tome i od broja svih razvoda mogu reći da sam u životu možda jedan ili dva imala koje su prošlo normalno. Uvijek je to neka velika frka i veliki je problem. Pre svega oko poveravanja dece, pa ako tu i nekako se nađe neki kompromis, onda oko izražavanja. Izražavanje je, znate, jedna veoma neobična tema. Prosto muškarac koji se razvodi sa ženom, on ne sada samo da mrzi ženu na neki način ili je nevoli ili je neprijatelj prema njoj, on smatra da i ta deca koja su njoj poverena su na neki način sada na njenoj strani i oni ne žele da daju izražavanje. Prosto oni smatraju da daju majici, ne dete. Kupit ću ja njemu što treba, izvešću ja njega, odveću ga na letovanje, ali neću da tebi dajem pare. Zbog toga je naš, naravno, krivični zakon i kao i mnogi drugi u svetu, postoji krivično delo nedavanja izražavanja. I ne samo što je tu i predviđena kazna zatvora do 3 godine, novčana kazna ili kazna do 3 godine, ali šta je, ima i teži oblici gde su i teške kazne, ali ta kazna nije toliko strašna. Može lice dobiti ako je recimo prvi put uslovnu osudu. Njemu je strašno što mora da plati unazad sve te alimentacije koje nije platio. A važno pitanje je da li zastareva? Ne, vidite, imate vremenski period u kome on mora da plati taj ceo period koji nije plaćao. Da. I recimo nije plaćao zadnje 4-5 godina od kad je doneta pravnosnažna presuda. Da. Onog momenta kad sad on to otplati, istog momenta, svakog mjeseca ponovo teče novo potraživanje i podnosi se nova krivična prijava. I to je novo krivično delo. Tako da vi u stvari imate duple uslove. Ako dobije recimo uslov neke 6 mjeseci na 2 godine, dobije i uslov sve to da plati. Ako ne plati, onda će automatski otići na izdržavanje kazne zatvora. Znači, svi su svesni da kad dođe do tužbe, pošto to vodi javno tužilaštvo... Ali koliko često dođe do tužbi? Pa dođe. Znate kako? Vidite, ja sam bila davno sudija osnovnog suda i tada je najviše bilo, naravno, na tom prvom nivou, to su ta osnovna dela nasilja u porodici i nedavanje izdržavanja. To su krivična dela koja su na neki način bila kao i neka sramota za ženu i nekako one nisu ni prosto žele da to prijave. I to je bilo teško i nisu hteli da svedoče. Međutim, kako neke žene se i plaše, misle. Žene se jako plaše. Znate što se dešavalo? Meni lično dođe, prijavi, znači tužilaštvo pokrene postupak, dođe presuđenje i kaže, znate, ja ne smem da dođem na suđenje, ne smem protiv njega da svedočim, jer onaj privilegovani svedok pa nije obavezan po zakonu. On će meni, ja nemam, recimo, stambeno obezbeđeno pitanje, nemam posao, izbacit će mi iz kuće, uzet će mi decu. I to je jedna strašna situacija. Zašto očevi, pre svega, zašto zanemaruju svoje obaveze, najveći broj njih, nakon što se razvedu? Šta je u tim glavama i kako oni sebi to objasne? Za ulogu roditelja, znači bilo majke, bilo oca, potrebna neka, da kažemo, emotivna zrelost. I ta zrelost podrazumeva da kada, recimo, majka nosi dete u sebi, polako se navikava da je dete deo njenog tela, a onda kad se porodi, onda postaje deo njenog ega. Znači, ona obuhvati to dete i tretira kao deo sebe i to je, recimo, prve 3 godine kada žena je posvećena detetu. Međutim, šta se desi? Onda, kad se ona okrene bebi, onda okrene leđa muškarcu. I onda muškarac mora da bude dovoljno zreo, da shvati da to tako treba i da on treba da podržava sad tu ženu koja se bavi detetom. Ali ako je muškarac infantilan, znači nije odrastao, nije zreo, onako dečak, veliki dečak i tako dalje, onda se on osjeti odbačenim, pa onda krene se ljuti na bebu jer mu je kao preotela ženu. To može biti i nesvesno, znači njemu je onako dosadno, ne zna šta će, osjeća se isključenim i onda krene u život i onda recimo upozna neku ljubavnicu, ono i u stvari se otuđuje i tu praktično nema sreće. Znači mora da postoji ta neka odgovornost koja ide iz emotivne zrelosti da se dete stavi na prvo mesto i da se izdrži ta neka frustracija jer... Znate, dete kada dođe, nužno dolazi do raznih odricanja. Neću kažem žrtvovanje, jer žrtvovanje je često iracionalno,
Ali jednostavno promeni se način života. Recimo, parovi koji imaju intenzivan seks, kad dođe beba, onda je to malo drugačije, umorni su i tako dalje, pa onda kasnije dete poraste, pa traže priliku, pa ovo. Znači, dosta toga se promeni i sad to treba izdržati, razumeti, shvatiti. I treba biti unapred spreman na to, ali treba znati i da neke faze prođu, da neće zauvek da bude tako. To je deo zrelosti također, je li tako, Zorane? Danas, mislim, usput da kažem, mislim da je važno, danas mnoge žene neće da rode iz razloga što imaju jednu predstavu o majci. Znači, kad bi ja bila majka, je bila savršena majka. Da. E sad, šta je to savršena majka? To je neko ko je ulozi majke 24 časa na dan, 7 dana u nedelji, puta najmanje 18 godina. Da. Što znači da ako ja rodim dete, onda ja prestajem da postojim. Tako je. Ja ću totalno se posvetiti i onda kao, ne mogu ja to... I onda ili odlaže, pa je na kraju kasno. Evo, mislim da Milan ovdje se prepoznaje u ovoj temi. Kažem, šalim se, Milane, zato što ti se još nisi oženio, a nisi se ni ostvario kao roditelj, s obzirom na to da si popularan glumac, igraš u igri Sudbine, čak dvostruku ulogu. Pre toga si isto imao svoje uloge. Zgodan si, atraktivan si, verovatno mnoge žene bi želele da im budeš plen. Da, plen, da. Tako to zvuči. Nikad nisam doživljavao kao da sam nečiji plen. Jel? Pa verovatno si ti lovac. Da, da. Ja sam spontan čovjek i prepuštam mnoge stvari spontanosti u životu i to me i vodi negde kroz život, se vodim time i dosta uspeha i dolazi iz toga. Da. Dobro, šta misliš ti ovako? Dobro, ne želim ja da te pitam to intimno pitanje, zašto ti još nisi, to je privatna stvar, ali hoću da kažem, da li ti imaš ovakve neke dileme kada sve ovo, da li ću ja biti dovoljno dobar otac ili kada upoznaš ženu, pomisliš ja ovo je previše posvećena sebi, kakva li će ona biti majka? Da li se takve misli vrte? Postoje, naravno. Ja sam neko, pošto sam, kažem, studirao glumu i negde gluma me naučila u životu da analiziram stvari, da negde postavljam neke tehnike, nekih pretpostavljenih pitanja, sebi postavljam kako bi to neke, napravim neke modele, neku slikovitost u svojoj glavi, kako bi izgledalo ako bi nešto uradio. I u poslovnom smislu, ali i svakako u porodičnom. Ali ono što je problematika, što jeste, i gledam evo iz moje vizure, jeste da danas nema komunikacije dobre, nema između ljudi, nema tolerancije. Da. Nije odnos i braka i to samo ljubav i samo ta osjećanje leptirića kao u tom trenutku to. Ne, nego tu, ja uvijek kažem, i ono kad pričam s mojim prijateljima koji su i tekako u braku, veliki broj ljudi se vrlo brzo i razvede. Ja sam imao situaciju da se uzmu i posle par, bili su, ne znam, u vezi 5-6 godina, uzmu se, posle mjesec dana se već i razilaze. Meni to nepojmljivo. Ja ne bi to volio da doživim takvu stvar, ali to je zato što se jednostavno nisu na neki način bili iskreni u komunikaciji, jer pitanje toga, ako imamo, evo primjer radi, dođe i to dete, šta to nosi sa sobom? Ja kažem, morate biti svjesni da to nosi, da to dete, problem će biti kada to dete u sred noći je zaboli, da nešto moraš žiš u... Nije problem da li si stavio ovdje tanjir ili nisi, ne neke male rasprave. A danas je i tekako ovo što vidim, ljudi na prvi neki preprek u životu, odmah prvi korak jeste, ajmo da se razićemo. Mislim da su negde... uopšte tradicionalno te vrednosti koje su nekad bilo je uvek nesuglasice. Ja mislim da ne postoji ni jedna porodica u kojoj nema. Samo da li je to vidljivo ili nije vidljivo, da li su oni nekako znaju da prikriju to i da to bude nešto unutar njih ili je to nešto eksplicito ili komšije čuju svađe i tako dalje. Ali komunikacije i da se uopšte odnos prema tome, šta je da razgovorom rešavamo određene situacije. A prepreka u životu i tekako postoji. E to je ono, naći nekog saigrača u životu s kojim možeš to da prevaziđeš. Nije pitanje toga da li ti on dopadljiv na svojim izgledom i to, ali uopšte ponašanjem, da li kao zajedno, kao zajednica možete funkcionisati i u dobru, a pogotovo u zlu. Pretpostavljam da li muškarcima nije lako, žene se uvijek žale, eto, nema tako tih muškaraca koji su spremni da se obavežu, da budu odgovorni, da su finansijski stabilni. Pretpostavljam da muškarci, kaži mi kako to izgleda iz muškog ugla, kakve su žene?
Zato što je, ja mislim da mi stavimo prevelike neke standarde sebi, nešto zamislimo nešto što bi mi želili da imamo pored sebe, a nismo ni svesni da li je to i tek da li se može naći. Mislim da to treba postepeno negde da se razvija u odnosu, a ne da sad ja zamislim moja treba da bude ovakva, ovakva i da ima, ne znam, ovo i da, ne znam, bude uspešna u poslu, to, nego ne, jednostavno ja mislim da dvoje ljudi onog trenutka kad se upoznaju, treba da zajedno gradi i da onda u tom trenutku raspodele uloge u tome da li će neko više biti kod kuće ili će neko više raditi. Naravno, i tu se isto poremetilo, kao što je profesor rekao, da više nema toga. Muškarac ide da radi, žena je kod kuće, nego je to sad postoji, pogotovo ima previše i ambicioznih žena koje i ne žele da ulaze. Ja imam prije moje prijatelje koji su u braku i po 5-6-7 godina još uvijek ne razmišljaju o deci. Zato što svako je u svom poslu postao uspešan i on ne želi da se odrekne toga da bi stvarao dalje. A suština toga, ja mislim, odnosno je upravo ta deca i ta neko ko treba da nasledi tvoje bolje. Gordana se samo nadovezala zaista ovo što ste rekli do sada. Znate kako jeste tradicionalna porodica, onako kako je mi poznajemo, što kaže, mi smo neke generacije koje su upravo iz takvih porodica i ponikli i znamo odlično kakvi su bili odnosi i da se to i zaista poštovalo i da je taj otac ipak bio neki stup porodice i slično. Međutim, hoću reći, sa svim tim razvojem i sa svim nekako haosom vremenom do koje se dolazi, dolazi znači i do promjena koje su neminovne. I nekako i u tom periodu žene su često bile na neki način u nekoj ulozi koja im nije odgovarala. Podrazumijevalo se da žena mora biti domaćica, da mora po ceo dan da kuva, da sprema, da čisti, da čuva decu. Ovo što je znači, Zoran rekao, zašto žena neće da rađe. Naravno, moramo govoriti o nekom... Upravo, to nije. U današnje vrijeme, kad žena hoće da bude samostalna, da ima svoj novac, da ima svoju sigurnost, sutra nađe, što kažete, mlađu neku i ode, šta će ona da radi? E, tada se dešavaju ove situacije koje vam ja kažem, koje prelaze u krivična dela. Znači, potpuno je normalno da se danas žene školuju, pogotovo ako imaju mogućnosti roditelji, da budu samostalne, da budu emancipovane, da rade. To ne znači da ne treba da budu u bračnoj zajednici, ali znači da neće više da trpe one stvari koje su možda naše bake ili tamo neke još prethodni period trpele. Hoće da su samostale, hoće da budu ravnopravne, hoće decu, naravno, pa da riko može se više voleti što na svetu od deteta. Ali ne da bi zbog deteta sad svoj život potpuno anulirali. E, a sad da pitamo Zorana Milivojevića u praksi ovaj, psihološkoj, psihoterapijskoj, kako to izgleda? I kako taj savremeni muškarac, može li on iz tog svog patrijarhalnog modela podsvesti da prihvati da žena želi isto da ima svoja prava? Pa... Ja mislim da je to danas uobičajeno. Ali glavni problem, znači to što liči na patrijarhalno, to je u stvari ljubomora. Jer muškarci su često sami sebi, recimo mladi muškarci, veli imaš devojku, nemam devojku, zašto nemaš devojku? Pa, nemam par. Pa šta će ti pare, imamo devojku? Znači ono, budi, samouveren, šarmantan, pričaj, čitaj pesme, znaš da sviraš gitaru i tako, a kao ne. Jer kao, znaš, on nema dovoljno i jednog dana kad on bude imao para i kad bude imao, ne znam, BMW najmanje i tako dalje, onda će onda... Publika. Je li tako, a ili nije tako? Onda će onda dovoljno da poštuje samog sebe da bi mogao da, recimo, traži tako neku... Devojko. Tako da... Dolazimo u stvari, Zorane, do toga da je za muškarca jako važno da ima novac. Da li je to u suštini negde u temelju muške ličnosti da bi imao samopouzdanje? Pa, znate, ako već tako pričamo, ima to nešto i evolutivno. Recimo, znate, žene su multitasking. Znači, može ovo, može istovremeno više stvari da radi. Muškarac je monotasking. Znači, samo jedna stvar u jednom trenutku. To se povezuje s tim što je on lovac. Znači, on je video Jelena tamo, pa prati Jelena, pa ga je ranio, pa sad ga prati, gde će onda padne. Znači, ništa drugo ga ne zanima, samo to. A žena ima, ne znam, trbuh, jedno dete drži, kuva ručak i pazi ovo troje dece. Znači, ono, njena skače. Da, to kad znamo kako je bilo u prošlosti, u evoluciji. Ali to opet negde ostaje i u nama. Tako da... Znači, to patrijarhalni muškarac, ja sad ne znam, mislim da... A zašto su ljubomani? Da se vratimo, rekli ste da su... Da, aha, da zapravo nije patrijarhalnost... Zato što se osjećaju nedovoljno vredni. Aha. Znači, eto, ja imam, ne znam,
Molim kameru da hvata reakcije Milana Bosičića koji sve vreme odobrava. Izvinjavam se, Zorane, nastavite. Ne, ne problema. Znači, nema dovoljno nečega. Ne znam, nije dovoljno lep, nije dovoljno visok, nema dovoljno para. Da, znači to povezuje sa tim. I onda dođemo u situaciju da, ne znam, 80% žena takmiči između sebe za 20% muškaraca. A to su ti muškarci koji su malo... I moćni. Mogu da budu imućni, ali ja bih pre rekao koji imaju to neko samopoštovanje koji nastupaju, jer znate šta je šarm? To nismo znali dugo vremena. Kao, šarm je, kad prevedete, to je kao magijska reč, kao začarati nekoga u prevodu. Ali šarmantni ljudi su oni koji su prihvatili sebe. E, i pošto su prihvatili sebe, oni mogu da budu spontani. Da. I kad su ljudi spontani, onda ne gnjave, sa njima nikad nije dosadno, uvek su na neki način primereni. Zabavni, recimo, duhovitost. Da. Kad gledate šta žene traže, među prve tri osobine je da muškarac bude i duhovit. Jer onda, je li tako, je razgibana neka komunikacija. Da, onda je među njima interesantno. Ili ono što se kaže, ona stara neka fora kao žene kao biraju ušima, a muškarci očima. Kao u fazonu, kako je on interesantan sagovornik, on će prešarmirati. Da li možda publika sada ima neko pitanje u ovom toku razgovora? Htjela da pitam od vas zbog priče li da muškarac kad harizmatičan i pun sebi, kako kažem, to on počne da traži ženu koju je zamislio neka u fantaziji i baš dugo poslije, znači da je oženje. Tako, mislim, i počne da babira jednu, drugu, treću, pa i ne zna šta da hoće. Da li, u čemu to problem, mislim, muškarca ili žena? Muškarca, da. Opisali ste nešto što mi zovemo narcisoidnost. Znači, ljudi, to, pun sebe, arogantan i tako dalje. Ali ljudi često ne znaju šta je narcisoidnost, jer... Znate, svi imamo onu priču zaljubljenost, da su to muškarci ili žene zaljubljeni u sebe. Međutim, glavni problem kod njih je što oni ne mogu da vole. Znači, narcis bi trebalo se kaže narkis, kako kažu na grčkom, i to je isto kao u reči narkoza. Znači, on je neosetljiv do tuđih osjećanja, nema empatiju, nema ovo, nema ono, i on bira objekte. Ali znate, ni ta neka erotika, ni seks ne mogu da zamene ljubav. Jer ljubav je emotivno vezivanje i to je stabilno. To je traje, neko vam postaje važan, razmišljate kako se osjeća, solidarnost. Kakav je kraj muškarca? Ostanite sam. Pa stalo nađe neku žrtvu. Da. Znači, treba žrtva. To ima problem. Problem je što žene često takve muškarce koji nastupaju samouvereno doživljavaju kao alfa muškarce i kao ja vidi kako je on samouveren, on će da me štiti, bit ću pored njega, ne znam, zaštićena i tako dalje. A ona je u stvari samo objekt za njega, znači ne ljudsko biće, nego neko ko će iskoristiti, recimo lepa, atraktivna, seksualno ga privlači, ali to se ugasi posle, ne znam, 15 dana. A vidi ono drugo, a vidi ono treće. Da. Neki put se ugasi posle nekoliko godina. Hvala vam puno. A u svakom slučaju, hoću da pitam Gordanu Božilović, advokata, kakvi su ti tako alfa mužijaci kad se razvedu, ti narcisi, ti šarmantni, razvedljivi, upravo tako, kao što je rekao profesor i objasnio. Baš tako, i da ne daju ženi izdržavanje, da neću da viđaju decu, da ne daju deci novac i slično. Ali ja bih se samo malo nadovezala na ovo pitanje ljubomore. Znate kako, u današnje vreme su žene vrlo uspešne dostigle, znači završile su fakultete, završile su magistrirale, doktorirale, specijalizirale, ostvarene su, zarađuju novac, ozbiljan novac, čak nekad više od svojih partnera. I mislim da se, bar iz, da kažem, to nije moje sada ovako, da kažem, naučno znanje, ali više iz kontakta sa ljudima i sa ženama i kroz praksu moju, ta ljubomora se upravo nekad desi pošto se smatraju prosto na neki način ugrožene. Žene su previše postale samostalne, one mogu da žive i bez njih. I ta ljubomora onda upravo proizilazi iz tih stvari kvaliteta koje žena ima.
umesto po meni da uživaju u tome da je njihova žena upravo i pametna i obrazovana i lepa i tražena i da ima sve te kvalitete koje predstavljaju zaista neke vrhunske standarde. Mislim da je zaista ta, ili ne, ako muškarci recimo nemaju taj nivo obrazovanja ili komunikacije ili novca ili slično, da je i to jedan od osnova, bar kroz ovo što smo vidjeli u mojoj praksi, kažem, kod razvoda, da se javlja ta ljubomora i neka osveta. I znate kako, recimo, kad se razvedu muškarci pa imaju se novu porodicu, oni kažu na suđenju, pa znate šta, ja nemam novca za izražavanje, pa imam dvoje dece sada u novom braku. Otprilike ona deca su tamo negdje ostala, otišla sam od žene i od dece, e sad ja imam svoju novu porodicu, imam novu decu i sad treba mi moram da izražavam. Moram da pitam Milana, ali hoće samo Zoran da kaže kako se to odražava na decu koje tamo negdje ostanu kao neka greška. Pa, deci treba ljubav i disciplina. E sad, šta je ljubav? Kad nekom kažete ja te volim, vi u stvari kažete ti si meni vredno ljudsko biće. E, i deci to je jako važno da dobiju, znači da im se pokaže ljubav, jer onda oni počnu da misle u sebi kao o važnom ljudskom biću. I sad upravo glavni razlog za ljubomoru je kada neko ne ceni sebe. Znači on zna kakav je i kaže ko će mene da voli. I sad ona se pojavila, ona mene kao voli, a vidi ona je bolji od mene, lepši, bogatiji i tako dalje. Sigurno ona želi da bude s njim, ne sa mnom i onda tu kreću problemi. Ali najzgled sasvim samouvereni muškarci su ljubomorni, koji imaju sve. Nije to baš samo da je ljubomorni. Uglavnom su svi ljubomorni muškarci, retko koji je, realno da kažem. Milane, zašto muškarci teško podnose uspešnu partnerku i zašto te tako uspešne žene po tvojom mišljenju i po tvom objektivnom sagledavanju ljudi iz svoje okoline, zašto su te jako uspešne i kvalitetne žene tako često same? Pa ne stignu ni svoj biološki sat. Da. Iz moje vizure ja veoma poštujem i volim i volio bih da imam pored sebe uspešnu ženu, ali mislim da ima i s druge strane do žene pitanje ostvarenosti. Ja kažem, gledam i svoje vizure, ono što bi volio da imam u životu i s kim, ja kažem, kad mi pitaju kakav je to model, ja kažem samo ostvarena osoba. U kom smislu? Ne znači da zarađuje milione i ne znam, ne bude psihički ostvarena osoba koja zna šta želi u životu, da ne treba u tom odnosu da počne tek onda da se traga. U redu je u početku, ali jednostavno, ali isto tako te uspešne žene je problem zato što su one ostvarene u svemu tome i onda one sad traže u muškarcu neku vrstu ostvarenosti. A veliki broj muškaraca koji deluju kao alfa mužijaci, koji imaju tu proces te ljubomore i svega, su negde suštinski u pozadini nisu ostvareni u nekom svom delu tog života, bar ono što gledam i svoje vizure. Ja kao neko ko u svim svojim nekim poljima imam neki uspeh u svemu tome, ali zato što sam postavljao neke realne ciljeve u svom životu. Ali ti si i uspešan i lepo izgledaš, poznat si i pretpostavljam da dobro stojiš i finansijski jer vodiš i tu destileriju i tu školu izražajnost za negovanje kulture, govora i tako dalje. Tako da si nekako primjer muškarca koga bi mnoge žene poželele. A da li bi ti hteo, na primjer, da li bi ti voleo da imaš uspešnu suprugu? Apsolutno, zato što negde onda bi imali teme za razgovor. Osobe koje nisu, koje su ono negde zatvoreno, neki svoj svet, ti s njima nemaš temu. Meni je to najveći problem u životu, recimo iz moje vizure. A jesu ljubomorne? Što nemam osobu koja može da bude moj sapna. Jesu ljubomorne na tebe s obzirom na sve što ti jesi i predstavljaš? Pa sad, ima sigurno oni koji jesu, pa pazite, tu je uvijek moje prvo pitanje, ja sam neko koji je glumac i koji je eto u seriji, sad imam jednu prvo osobu s kojom sam tamo u nekoj emotivnoj i ja uvijek kažem, i uvijek na početku to bude, ma daj, kao nije to problem, onda polako primećujem da to i tekako smeta, jer moj zadatak i moj posao jeste u jednom trenutku kad kaže, ne sad treba da se imate odnos, ti se skidaš i ideš u gret sa tom osobom. I sad ona sad zamišlja šta li sam ja osjećao, onda me ispituju, a je li to bilo ovako? Ma pusti me to, kako da li je bilo. Ovo je posao, ja kažem gde sam, tu sam pored tebe, pusti to što je bilo. To je deo moj posla i to je malo moja profesija, malo nije uobičajena. Mogli bi vjerojatno u tim nekim situacijama voljeli da se menjaju i da budu u toj situaciji, ali prosto ja odvajam ono što je posao, a drugo je nešto što je osoba s kojom trebaš da deliš i dobro i zlo.
Zorane, ja moram i vas da pitam, jer nam je tema uloga oca, ali moramo za te žene i zašto muškarci ne podnose uspešne žene, odnosno nikako da im pređu preko toga. A još kad su pored toga i lepe i popularne i šarmantne, oni se toliko osjećaju ugroženima da ja moram da pitam za psihološko objašnjenje. Pa dobro, zavisi od muškarca. Znači, ja se slažem s onim što je rekao Milan, jer ostvareni muškarci, njima je okej sa, ne znam, uspešnom ženom. Znači, šta je uspeh? Uspeh je doći do cilja. Neko ima neke vrednosti, na osnovu njih postavlja neke ciljeve u životu i kad ostvaruje te ciljeve, kad je došao do cilja, onda je zadovoljan. I sa tim ljudima može. Međutim, često su uspešne žene naporne, u smislu, znaš, hoću to, to, to. Znači, postoji malo ono bossi, što bi rekli. To znači, malo su šefovske. Da. Jer su često, recimo, oni imaju neka preduzeća, neke kompanije. I onda je teško ići iz tih raznih uloga. Da. Ali ono što ja znam, recimo to, kada su alfe i ona i on, to često dobro funkcioniše, ali moraju da imaju dobar ugovor. Znači da se dogovore ko šta radi, kad radi, kako pred, recimo, nepoznatim ljudima, onako, to funkcioniše. Tako da nije to tačno da su svi muškarci ugroženi. Ali ugroženi su oni muškarci koji upravo u toj nekoj imovini, ajde tako kažem, mada se odnosi na neke druge stvari, crpe neki svoj autoritet, neku važnost i tako dalje. I sada ko ono bolje od mene... Ili, znate šta se isto dešava? Recimo, žena bira muškarca koji je, recimo, 10 godina stariji. I onda uđe u neke godine i sad, recimo, ona je u 50. u punom napunu, a on je već u 60. i već malo manje zarađuje, da tako kažem, i sad ona više zarađuje i sad onda kreće ljubomora, znaš, kao... I tako dalje. Tako da se to i nekada u životu, u nekim fazama, pojavi. Da, da. Ima mnogo slučajeva. Šta kaže naša publika? Jel imate vi nešto vezano za oca? Ljudi se često fokusiraju na to kako negativno utiče odsustvo oca u toj porodici, ali, na primjer, kako, na primjer, očevo prisustvo utiče na celu porodicu i na decu prvenstvo? Koje tu pozitivne aspekte deca pridobivaju očevim dovoljnim prisustvom sa njima? Dobro, mislim, kompleksno je pitanje. Sve zavisi kakav je otac. Tako, imate očeve koji imaju neke svoje probleme, pa piju, pa dođu, pa su grubi, govore svašta, skloni mi se s puta. Znači, to su, da kažem, toksični očevi i to nije dobro naš, ni za sinovi, ni za ćerke. Otac, kad su sinovi u pitanju, kao što sam rekao na početku, on bi trebao da bude uzor. I recimo, mene ljudi često pitaju... pošto sam počeo tako što sam radio sa zavisnima od droga, šta ja da radim da moje dete, znaš, ne postane narkoman? Ili šta ja da radim da ne postane ovo ili ono? Ono je, kažem, najbolje je da vaše dete želi da liči na vas. I to je u stvari veliki problem. To je često i ženski problem, to ću isto da objasnim malo kasnije. Jer ako ja poštujem svog oca, recimo Milan je pričao o svom odnosu prema ocu, znači, ako ga ja poštujem, iako sam ja dete, jednog dana ću ja biti kao on. Znači, on je njegov, taj model, zato je kažu na engleskom role model, uloga. Znači, kao model uloge. Da, model uloge. I onda ja kako odrastam i tako dalje, sve i više nekako ličim na njega. To je to. Ali tu muškarci imaju veliki problem, zato što se živi tako da očevi nisu prisutni. Znači, tata radi. Tata dođe uveče, tata je umoran. Pre nekih 10 godina radili su jedno istraživanje u Hrvatskoj. Tokom radnih dana roditelji su sa detetom 55 minuta. Dnevno. Da, ono, pokupe. Naš dete je negde, neko ga čuva, oni oboje rade, dođu. Kako se to onda odražava na decu? Mislim, to je neka neminovnost savremenog načina života. Sad moramo da vidimo šta ćemo sa tim. Neko vam drugi vaspitava dete. Znači, idu u vrtić, tamo su razni, ne znam, programi. Znači, mnogo je bolje čime se baka i deka, bar do nekog, do recimo 4. i 5. godine,
koje ima mogućnosti, ali da. Ljudi nemaju mogućnosti. Ali do kojih godina je nekako važno da se bude puno sa decom? Koje su to godine kad možda kažeš... Deca, to je opet sad, da kažem, odstupanje. Deca treba da budu sa decom. Znači, deca se igraju sa decom. Kad sam ja bio mali, izađemo na ulicu, pa se igramo na ulici. Iako je to Vračar, znaš, nema toliko automobila, t. Međutim, danas su roditelji paranoični. Znaš, svašta čitaju, svašta se dešava, previše automobila, idu u park, pa tamo može neko da im ukrade dete. Da, da, da. Znaš, tako da se ono živi stisnuto u domovima, u kućama, ali tako pa se ide u posetu. I zato onda su tolike zavisnosti od telefona. Da, od zavisnosti od toga, da to sam teo, jer situacija jeste. Danas je isto veliki problem što se, kao što rekli, roditelji ne bave decom. Jer evo, ja i gledam ovo, pošto držim obuke, radim sa decom. Obuke javnog nastupa. I to, ali ima povezanost u smislu tome, ja kad pričam, ko su naši uzori, jezički vaspitači, roditelji, bake, deke, obraz u školi, vaspitači. Znači, oni nas oblikuju kako ćemo govoriti. Ali šta je, danas je veliki problem zato što vi odvojite svoje neko slobodno vreme i sad roditelji šta radi, izvedu dete negde, povedu ga u kafić i onda ono je nemirno jer ne želi da sedi sa starima i šta se dešava, ono mu daju mobilni telefon. Da. I ono gleda u taj mobilni telefon, koncentrisan je tu, a i onda kad se zapitimo šta su nam onda sadržaji svakodnevni na tim mobilnim telefonima. Evo imate, ja podatak sam pre neki dan čuo i koji mi je bio frapirao da upravo je jedna situacija da deca od 3 do 6 godina, veliki broj dece je na odvikavanju od mobilnih telefona. Da, što je apsurdno. To je definitivno zavisnost. Ja sam sećam, evo ima onaj, to Francuzi lepo napravio one karikature, nekada je bila ona karikatura kada, ako ste propratili, kada su decu za uši pa ga uvode u kuću, on neće da uđe, a danas ima isti taj kao izgled da ga izvlače i on uče onaj kompjuter da ga izvuku iz kuće, da se poigra malo sa svojim vršnjacima. Evo, sestra mi je profesor fizičkog, u 6. gimnaziji, ali je uradila se tu studija. Danas veliki broj dece uopšte se ne bavi fizičkim aktivnostima. Imate roditelje koji idu u školu i veliki broj oslobađa dete, jako je fizički sposobno da ne radi fizičko vaspitanje. Se nadovezala upravo na prethodne, bez obzira koliko da je žena zaposlena zaista i koliko radi ozbiljen posao i koliko je zauzeta, ja smatram da zaista mora da se nađe kompromis i da se žena bavi decom. Bez obzira čak i u kojem periodu nekada i u tom osnovnom, posle u školi, u gimnaziju, u svakom periodu deca imaju neke svoje probleme, pogotovo imam žensko dete i vrlo smo bliske čerke i ja. I zaista u svakom periodu ona ima neke nedoumice koje naravno najbolje može da reši sa mnom. Da. Mislim da je taj kontakt izuzetno važan, da ni sama karijera, ni bilo kakve druge stvari uživanja nisu važniji od jednog normalnog podizanja deteta, da je to jedna suština. Jedna je samo jeste ljubav je jako važna, ali mislim da jedna podrška koju roditelj, bilo da je otac ili majka, daju detetu da ga zaista podrže u pravom smislu reči, kad ima probleme, kad ima nedoumice, kad ima razna razmišljanja, kada je razvod i slične teške stvari u pitanju, da je to neophodno da bi i ole dete moglo da se prosto izvuče iz tog jednog i za njega veoma komplikovanog perioda. Znači, je samo sa ljubavlju, samo sa podrškom, samo sa razgovorom, da stalno se insistira na razgovoru, da vam kaže da je svaki problem rešiv, nema šta nije, ako se zna, ako dete kaže šta je problem i da na taj način moramo zajedno da to rešimo i da pomognemo. Ovo je pravo pitanje za Zorana. Prvo, na koji način da slušamo decu? Ima jedna divna knjiga, mislim da je Psihopolis izdao upravo. Dete prolazi razne faze. Razni su, da kažem, problemi. Recimo, pred pubertet, pa krene neko, pa onda posle toga. Koliko je otac tu bitan? Ajde da se vratimo na ulogu oca. Da ja malo kažem još neke stvari. Recimo, gospođa Gordana je rekla da ima dobar odnos sa ćerkom. Znači, mama, ćerka, super. Jer mama je opet uzor. I sad, ako je mama, ali tako, dobra, ili ovako, ajde, pre toga da kažem. Današnji problem je što većina devojaka ili dece ne želi da liči na svoje majke. Zašto? Zašto ne žele? Zato što majke vide kao žrtve.
Znači, mi gledam mamu, gledam tatu, gledam njihov odnos i... I još, znate, kad se oni trude da meni naprave čarobno detinjstvo, onda ja mamu vidim kao prezauzetu. Znači, ona se muči, ona je workaholic, previše radi i tako dalje. I onda, kada mi mama više nije dobar uzor, onda gledam MTV da nađem uzor. I onda počnem da ličim na nekog drugog i tako dalje. I onda tu kreću glavni problemi. Tako da... A sa tatom? Hajde, kad smo kod toga, kada devojčica ili dečak gleda svog tatu, često znači, su muškarci, nemaju empatiju, zato opet što... Opet, ajde, malo različito. Da. Recimo, dečacima mnogo više treba tata, zbog toga što je tata uzor. Ali, to je sad problem što nema tate. Znači, da bi ja njega, kako mi kažem, internalizovao, znači to, upio i tako dalje, moram da ga vidim. Ali tate nema, dođe uveče. Druga stvar, ja hoću budem kao tata, ali najbolje ako je tata, ne znam, ako je dete recimo 3 godine, a tata 30. Jer je relativno mala razlika. Da. Ali danas su tate sve starije i starije. Znači on ima, ne znam, 3-4 godine, pa je malo ga sramota kad ide sa tatom, jer kao ne znaju ovi ljudi da li je to tata ili je deda. Ali mislim da dete to još uvek ne zna tim godinama. Milane, izvini, samo mali prekid, doktor će nastaviti. Jel tebe nekad, jesi imao taj osjećaj nekad, što si rekao da te tata dobio sa 52? Moj otac je idealno izgledao stvarno u svojim godinama. Razlika između mojih je 26 godina. I čim je mogao da napravi, da osvoji moju majku u to vreme i da, lago je za godinu, to znam iz priče, uvek je njoj dodavao, a sebi smanjivao, onda bi ta razlika bila 10. Ali, mislim, bolje posebno, po svim mogućim ono, aspektima, standardima i sve, čovek je u 88. završio DIF, najstariji diplomac u istoriji obrazovnog sistema u Srbiji. Sve u svemu, tata je bio Superman. Da, bi prosto jednostavno bio apsolutno svemu. Ali šta je upravo to, recimo, gledam evo iz te neke vizure, njegov način života, on je volio da se druži sa mladima. I ja nikad ne, meni je, sad iz ove vizure, ja gledam, uvek mi je to bilo krivo mi sada što sam nekad i odreagovao na nešto, pošto on je čovjek koji 4 puta obišao svet u krug, družio se sa Fidel Castrom, sa Marijom Kalasom, nazivom, imao je baš onako neverovatan život. I onda kad mi dođe društvo, jedva su čekali da on dođe da mu priča o svoje velike prepriča. A meni je već dosadno to, da kaže, daj više, molim te, pusti me s mojim prijateljima malo da porazgovaram. Ali kad gleda na to, moji prijatelji koji dan danas govore o tome kao uzoru, ne meni samo, nego svima njima, zato što su u njemu videli jedan model nečega kako treba se obhoditi prema životu. Prema odnosu, prema detetu, prema... Mnogi je tako, ali to je, ja kažem, imam tu namer, ali to je neka onako sekundarna stvar koja je iz neke priče sam se prevozio. Evo da se vratimo na Zoran. Znači, današnji dečaci su okruženi ženama. Znači, ide u vrtić. Koji je u vrtiću? Uglavnom su tako vaspitačice. Onda krene u školu. Koji je u školi? Učiteljice. Učiteljice. I nastavnice. Vrlo je malo učitelja. Znači, muškarac koji vodi. Znači, učiteljice. I tako dalje, i tako dalje. Tako da mi preporučujemo, recimo, tata je neodgovoran, tata je otišao, dečaku treba neki uzor, pa ajde ujak malo, više s ujakom. Ili preporučujemo da ga upišu neki sport, pa je trener. Znači, dečacima je važna muška figura. Njegov raskošni tata fascinira njegove drugare i drugari kažu, wow, znaš, ja bi tako. I to je super. Da, a jel možete se desi rivalitet između oca i sina? Kada je, na primjer, dešava se da kada sin stasa i kada on sad treba da bude taj alfa u toj porodici, da očevi imaju s tim problem. Ne može da bude alfa u toj porodici. Može da bude alfa negde tamo, ali tako. Ili rivalitet, pa da, sinovi hoće da i oni budu u pravu, znaš, i da dobiju neku podršku ili, da kažem, potvrdu od strane oca da su i oni pametni, da ovo, da ono. I očevi to rade. Ali cilj vaspitanja je da pripremite dete za samostalni život i da kad dođe vreme za to, da roditelji podrže da
se ono zaista odvoji, jer kod nas često imate naš sabotaž. Ali imate i situaciju da veliki broj i danas ljudi, mladih, i tu je veliki problem u odnosima i zato se i malo i kasnije, da kažem, ulazi u to neke bračne vode, zato što veliki broj mladih ljudi žive dalje sa roditeljima. Da. Veliki broj porodica su i dalje kao zajedno. A ovo da se isto nadovežem za ovo, evo sećam se iz svoje primjera, da je meni otac nekada kad imam nešto da upravo to, pošto je on kao glava kuće, ali kad treba neka odluka se donese, ako ja donesem nešto kao svoju ideju i on to prihvati, on prepusti da u stvari ja donesem odluku. I to je isto, negde i tu treba da naći meru, da ne možemo samo ja, zato što on tu negde iskali mene kao osobu koja sutra mogu da donesem samostalnu odluku kad on ne bude bio tu. Jer to se deša, kad se deša? Deša se samo jedan trenutak, jedan prekid u životu, pogotovo danas, evo, gledate pa iznenada među mladima, koliko ljudi iznenada samo strada, da li od srca. I ako nije imao priliku da on odjednom, gledam i sad se ovaj vizuret, ako nisam imao priliku kao sin da donesem nekad odluke, da se postavim kao alfa mužijak u svojoj porodici, ako se desi nešto što je iznenada smrt, onda ja preuzimam tu ulogu i nisam sposoban da je sprovedem. I onda negde i bilo bi dobro da negde roditelji imaju tu svest o tome da nekada treba nagraditi i treba dozvoliti. A isto i u vaspitanju, ja znam kada držim predavanje i kada se bavim. Veliki problem isto kod roditelja u vaspitanju jeste zato što stalno je neka grdnja. Ali i u obrazovnom sistemu i svuda stalno nisi u pravu. Ja uvijek gledam tu negde, tražim neku meru u smislu kad pričamo o mailu o kojoj temi, kad postavim pitanja, to pričam i profesori. Dete ima strah da se javi, zato što misli, i čak i ako zna odgovor na to pitanje, da li će nečemu da pogreši. A ja se uvijek postavljam, recimo kad vodim pitanje, da bi podstako svoju publiku i svoje, da kažem, decu koje učim, koje vaspitavam na nekom tom polju kulture govora, jeste da ne postoji netačan odgovor. Tako da je vrlo važna ta uloga u smislu vaspitanja da roditelji moraju znati u trenucima i tad se stvara ta dobra komunikacija onda da to dođe do onoga razgovora u kući. Ja znam nekoliko porodica da imaju nedeljno sastanak i sad svako izlaže svoje probleme. Zorane, vrlo često, eto kao pomenuli smo i muškarci imaju svoje slabosti, čak oni sebe više doživljavaju kao slabe nego što bismo mi to pretpostavili. Da popričamo malo o toj muškoj ranjivosti. Znači, odakle ona sve dolazi i da li dolaze muškarci na psihoterapiju? Ja bih rekla da statistički više žene rade na sebi i koje su to dileme koje ti očevi, pre svega, koje kod vas dođu, imaju? Pa, dobro, mislim, tačno je, recimo, mada to opet zavisi, ali kod mene možda čak i 3/4 su žene. Zato što muškarci imaju neke, da kažem, antipsihoterapijske stavove u stilu, znaš, ako ti treba pomoć, onda si slabić, pa, znaš, ideš da kod nekog pametnijeg da ti reši problem, znači glup si, i u tom nekom smislu, da. Je li tačno? Jel misle tako muškarci? Da? Žene to nemaju. Mislim, žene su navikle da traže pomoć kad im treba, znaš, odu kod advokata i tako dalje. Muškarci nekada se jave baš ono kad im se zakomplikuje. Nešto dugo traje i da su došli na vreme, to bi rešili u 3 razgovora, a on je, ne znam, mučio se sa napadima panike 4 do 5 godina, zato što je Crnogorac iz Nikšića. Zato je važan baš taj pojam što ste rekli, ranjivost. Znači, ne, on nije slabić, znaš, kao pokazati osjećanja i biti dodirnut nečim nije znak slabosti, nego novi pojam, ranjivost, jer svi smo ranjivi. I znate, kad nekoga volite, vi u stvari mu dajete moć da vas povredi, po znacima navoda. I zato je... Ali zato oni odu u kafanu pa se napijaju. Znate, da vam kažem, ne ode kod psihoterapeuta, a postane alkoholičar. Imamo puno alkoholizma na Balkanu, o tako? Naravno. Pa ništa ne rešava, samo malo zatrpa. Ali vidite, isto je, evo, samo da se nadovežem, apropo psihoterapeuta, ja gledam, recimo,
često idem sad za Ameriku i to. Nama je inače u našem vaspitanju, kod nas kad kažeš da ideš kod psihoterapeuta, znači ovo ima neki problem, imamo takav, nismo, nemamo to osnovno vaspitanje da je to nešto normalno. Kao što ja smatram, ako imaš problem, ali meni se, mlađe generacije idu bez problema, čak ne poručuje ni drugima. Jer to isto i sa, ne znam, da li odete u spa centar, masažu, kao to je nekada bilo, kao, e, vi ste sad nešto imate, ne bre, to je osnovna higijena za mene, potpada po to da odete s nekim porazgovati. Izvini, samo još jedno potpitanje, pošto si ti poreklom iz Užičkog kraja, iako si ti rođen u Beogradu, kako Užičani, molim te, ili oni ovako kao Nikšićani imaju taj problem sa egom muškim ili se to ne može generalizovati? Ja ne mogu da sad usudim kako Užičan, jer nisam često išao tamo, sad malo češće zbog destilerije, ali oni i tekako imaju svoj neku narod, ono što sam mogao da primetim. Oni su najpametniji za sve. Šta god, evo, gledam nešto, ako postavimo neko pitanje, svako će da ti da odgovor, on zna rešenje da ti nađe za to. Svi vole mnogo da pametuju. Ali to je inače u našoj, ne samo u Užicu, nego svuda, mi volimo mnogo da pametujemo u teoriji, umjesto da kažeš, ajde, izvoli, napravim to, uradi to, sprovedi u delo, a mi volimo u teoriji mnogo da više da vodimo neke. Bolje znamo svi kako se igra fudbal i kako se vodi država. To je najbolje znam. Htjela sam samo da sam nadovežem na ovu sigurnost o kojoj smo pričali. Recimo, pošto ja predajem na fakultetu, pa je to neka druga, treća godina, pa neke pripreme za pravosudni, pa je krivica jedna materija koja ipak nije, da kažem, toliko ljudi ne znaju, čak i ljudi koji rade po firmama, sudovima i to. Najviše se radi parnica, privreda i sl. I onda ja uvek svima kažem, nemojte da se stidite da pitate. Najgore je kad ne pitate. Ništa nije glupo. Vi sad to učite i to je normalno da ne znate što se tiče učenja. A što se tiče odnosa sa decom, kao što sam rekla, mislim da mora postojati jedna otvorenost, pogotovo u tim razvojnim periodima, da mora biti poverenje, da ispričate, da znate da ima podršku, da znate da u svakom momentu, naravno ne mislim sada na neke ekstremne stvari, ali uobičajne ženske gde su deca ili muške, gde su nesigurna, nestabilna, gde su još mlada, mislim da je jako važno da imaju podršku roditelja, da roditelj ima vremena da ih sasluša, da porazgovaraju, da svako iznese svoj stav. Ne znači, možda će dete biti u nekom svom razmišljanju pravu, ali da se to prokomentariše, da se razgovare, da se dođe do jednog zajedničkog zaključka. Bilo da ste otac ili majka. Evo, Zorane, verovali li mi smo došli do kraja emisije. Molim publiku da razmisli dobro da li ima neko pitanje vezano za odnos sa ocem. A ja moram, Zorane, da pitam, da damo sada tim savremenim roditeljima i mlađim i starijim, da tako kažem, neki savjet sa stilom života kakav vodimo, gde ljudi da bi više zaradili, rade po dva posla i nemaju dovoljno vremena da se posvećuju jedni drugima. Šta je to model dobrog roditelja, dobrog oca? Kako da se nose sa tom ulogom? Pa, moram da bude ipak prisutan. Sad setim se jednog čoveka koji kaže, ja sam zidao kuću, a žena je podizala dete. E, sad da sam znao će tako da ispadne, znaš, kuća nije važna, ja bi bio prisutan i tako dalje. To je to. Znate, deca su, život dugo traje, pa neko dobije dete, znači ciklusi su u životu. Pa onda te dece porastu, pa ona odu, pa su samostalna, pa se onda opet par može više da bude sam sa sobom i tako dalje. Ali u ključnim tim nekim periodima roditelj mora da bude prisutan. I kad je prisutan da ne gleda u svoj telefon i da ne priča telefonom i da ne gleda televiziju, nego da bude posvećen toj deci. Da, jer recimo vreme. Ljudi kažu nemam vremena. Ne, vreme uvek postoji, je li tako? Samo ga uzimamo za ono što je nama važno. I ako neko nema vremena stalno i ponovo, onda u stvari šalje poruku ti mi nisi važan. Da. I onda je to dete, kao recimo za ovim stolom što je Milan pričao, taj digitalni, on je zanemaren. Jedno važno uputstvo možda za očeve, malo pre smo počeli tu temu, koji su se razveli i zasnovali novu porodicu i dobili novu decu. Šta bi bio dobar odnos takvog oca prema svoje deci iz prethodnih brakova? Pa mora da opet bude prisutan, da se redovno viđa, da ne propušta to što bi trebalo, da vodi na zimovanje, letovanje i tako dalje i da to dete ili decu integriše sa novom decom. Da. Znači da ih poveže i... Da.
u advokatskoj praksi koliko se to zaista često dešava? Pa to baš nije uobičajeno. Veoma mali je broj primjera. Uglavnom su oni nekako potpuno separatišu zaista i to je bio neki prošli život, neka prošla žena, neka prošla deca, sad je to novi život i nekako to je potpuno odvojeno i kao neko moranje. Čak i da se daje ta elementarna alimentacija koja je uvek nedovoljna ili čak da se pokuša svaki način da se ona izbjegne tako što se ne prijavljuje da radi ili privatno nešto radi ili se minimum primanja prijavlja. Znači da bi se svelo zaista na neke najmanje, jer Bože moj, imamo i novu porodicu, novu decu, imamo sve novi život i sada šta da radimo, tako je kako je. Milane, za tebe je to ostala završna reč. Ovaj, da li se negde pribojavaš kakav ćeš da budeš otac ili već znaš kakav ćeš otac ja da budeš? Ja verujem u sebe i gledam koja su mi načela i ono što sam gledao recimo kod mojih kolega, kažem, verujem da će moja deca imati onako baš specifično odrastanje zato što gledam ovo pozorište. Moji kolege su sad ta deca koja su odrasla, pošto sam već 15 godina u pozorišnim terazijama, ta deca koja su imali ta 2-3 godine su trčkarala dok smo mi radili predstave. Njihov način odraštanja su sad dan danas po pozoru. Hoću reći da je jednostavno data ta mogućnost da neki drugačiji vid odrastanja i to su uvek, naravno, treba decu uključivati, posvetiti im pažnje. Ja ću sigurno posvećivati svoju pažnju svoje deci, nema vremena. Samo da nađeš onu pravu ili si je možda već našao? Tu smo. Aha, okej. Ostavit ću nešto. Dobro. E pa onda za sam kraj, hvala puno našoj divnoj publici. Ja imam za vas poklon od prijatelja emisije, a to je Endermološki centar LPG. Dobit ćete voucher koji možete da iskoristite ili za LPG tretman ili za tretman lica. To je dobro i za muškarce, mada ako neko želi da pokloni lepšoj polovini ili jačoj polovini, izvolite. Zorane. Zahvaljujem. Prijatelj emisije je Endermološki centar LPG koji je licenciran za negu lica, tela i nutricionizam. Nudi potpunu transformaciju lica i tela. Smešten je u samom centru Beograda, iznad pozorišta na Terazijama. Opremljen je višestrukim klinički dokazanim tehnologijama takozvanog zlatnog standarda, kao što su Fraktora, Forma, BodyFX, LPG Alliance, laser tehnologija, ali i ekskluzivna Forle D nanotehnologija, nagrađena Nobelovom nagradom. Najnovijim neinvazivnim estetskim procedurama mogu da se konturišu i vidno zategnu lice, recimo problem akni, zatim da se otope tvrdokorne masne naslage i celulit, podigne tonus mišića, reoblikuje telo, bilo da želimo da zategnemo stomak, podignemo zadnjicu ili da smanjimo obim bokova. Tretmani su zbog svoje delotvornosti odobreni od Svetske agencije za hranu i lekove, a zbog svoje efikasnosti su broj jedan u svetu sa prestižnim nagradama. Dobitnici su nagrada Wellness Award 2007. i Wellness Award 2010. u kategoriji Medical Spa. Još jednom hvala što ste gledali Male stvari. Hvala doktoru Zoranu Milivojeviću, advokatu doktoru Gordani Božilović i glumcu i javnom govorniku i menadžeru Milanu Bosničiću. Hvala našoj divnoj publici. I hvala vama što nas gledate. Ako ste propustili, pogledajte na YouTube-u i još jednom srećan Uskrs. Prijatno. Male stvari.